je opasna za monaha jer lenjost slabi snagu duha i on postaje kao raštimovana struna koja falšira i ne daje pravilan zvuk. U isto vrijeme, postojana posvećenost fizičkom radu slična je struni koja je previše zategnuta da može pući. Tada se molitva gasi i duhovno delanje slabi. Gospodi Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj nas grešnike. Gospodi Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj nas grešnike. Svetaja Bogorodice, pomagaj nam. Eto tako je zapovjedano od sami svetimi. Kanheru ko djeli, ko dođe toko ne djelo, smrlito da. Tako je zapoveđeno od same svetinje, da svaki rad koji vršimo, vršimo uz molitvu. Zbog toga se zabranjuje praznoslovlje i mnogo glagoljanje. Kada se nečim zauzeti, kada nešto radite, to je jedna stvar. Ali drugo je to da um neprestano treba zaposliti molitvom. Molitva je monahu svojstvena kao ceo njegov život. Ako postoji molitva, onda je i Bog tu. Duša se osveštava rečima molitve. U tome je i radost i snaga. Radost čovjeka, slava i bogatstvo je unutrašnje. I samo se osjetiti može. A napisati i prepričati to neizvodljivo je. Poslušanje šivenja je jedno od najosnovnijih poslušanja koje može dobiti monah. U stara vremena šivenjem se bali uglavnom monasi. U ženskim manastirima se posebno razvilo obšivanje zlatu, a u muškim su postale radionice i pogoni u kojima su radili monasi sami. Šili su za sebe, za druge manastire, ako je, na primjer, lavra bila velika, primali su porudžbine za druge manastire i eparhije. Mnogo je velikih umova doprinulo tome da se ove odežde usavrše. Kroj koji je postojao od 17. vijeka sačuvao se do danas. No od 17. vijeka, tot kroj koji je bil ranši, on sahranil se do sih pora. Mnogi savremeni dizajneri su se trudili da modernizuju crkvene odežde. Sjećam se, 1992. godine, u Moskvi se održavao festival mode na kom su naši savremeni dizajneri predstavili različite nove modele crkvene odežde. To je naravno bio bezobrazluk, jer crkva treba da čuva crkvenu tradiciju i crkveno predanje. Sada u manastiru imamo novinu. Kod nas se nalazi monahinja iz Jerusalima, njeno poslušanje obšivanje zlato. Pod njenim rukovodstvom dvoje naših mladih monaha počelo da šije zlato. Mislim da će vremenom oni biti u mogućnosti da šiju sve modele i ono što bude potrebno za riznicu lavre. U pravoslavnoj crkvi sačuvao se stari običaj da se bogosluženje vrši u posebnoj svetloj odeždi koja je svojim izgledom simbolizovala visinu duhovnog služenja. Bogoslužbena riza čuva u sebi duboku simboliku i izražava sadržaj i svečanu lepotu praznika. Manastirski rizničar, koji se trudi da na vreme pripremi odeždu, ima mnogo obaveza, a od ispunjenja tih obaveza zavisi ustrojenost službe. Bratija se dosta razlikuje i po rastu. Potrebno je za svakog naći odgovarajuću meru. Posebno je teško za vrijeme velikog posta jer se tada menja veoma mnogo odeždi u toku jedne nedelje. Trenutno je to oko 15 odeždi, a na Vaskrs pre dvije godine prisustvovalo je 24 sveštenika na litiju na Pasku. Za mene je to bilo veoma uzvišeno osjećanje, jer ranije nije moglo da se sakupi ni para odeždi.
U pešterama menjaju odežde, prepodobne preslače. Ako nastupa veliki post, njih preslače odgovarajuće tamne odežde, ljubičaste ili crne. A pred Vaskrs odevaju ih u crvene, da bi naglasili da oni žive zajedno sa nama. Posle Vaskrsa, po običaju ostaju odežde zelene boje i tako ostaje do sljedećeg velikog posta. Pešterski paternik poklonio nam je danas zadivljujuću istoriju. Prepodobni Dionisije, završivši praznično kađenje peštere na dan Vaskrsa, uđe u peštersku trapeznu gde se nalaze mošti svetih sa rečima: Sveti oci i bratio, danas je veliki dan, Hristos Vaskrse. I tu, poput groma, pronese se od svih mošti u odgovor: Vaistinu Vaskrse. Tako su sveti javili da su zajedno sa nama i da se u svojoj blaženoj končini raduju u duhu sa nama i uznose svoje molitve Bogu. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Lavra Jevnojeca. Lavra je manastir u kome živi mnogo monaha i njeni uzvišeni trenuci su kada se cela bratija okuplja za vreme polunoćnice, u trapezni i za vreme ručka posle večernjeg bogosluženja. Monaško pravilo se čita u jednom od hramova Lavre, posle večernje u trapezni. Prednost zajednice se ovde pretvara u nauku opštenja sa ljudima i nauku življenja u bratstvu, miru i saglasnosti. Cennost opštežitja u čom? Što здесь приобретается такая вот наука общения с людьми и наука жить в братстве, жить в мире и в согласии. Когда одного старца спросили, когда су jednog старца upitali čime se razlikuje život monaha koji živi u manastiru od života onoga koji ovde dolazi, a živi u gradu, on je dao ovako poređenje: на приходе от приходского монаха. И он привел такое сравнение: монах, который живет в монастыре, это как камень. Монах, который живет в монастыре, трудится и труди, результат со временем брише, а монах, который живет в свету, как да е био исклесаний камень на брегу, таков и остаје. С острыми углами, вот камень, вот который лежит на берегу, так и остается. Jednom, pripoveda pečerski paternik, prepodobni Teodosije pozva hristoljubivog kneza Izjaslava na manastirsku trpezu. Okusivši hranu, knez reče: Oče, dom je moj prepun svih blaga ovog sveta, ali nikada u njemu nisam jeo sa slašću kao ovde kod tebe. Prepodobni mu pak odgovori: Kada se naša bratija okuplja da spremi hranu, imaju takav ustav da pre svega brat, koji vrši to poslušanje, odlazi igumanu i prima od njega blagoslov. Svaki put poslušanik govori starijem: Blagoslovi oče. A ovaj odgovara: Bog te blagoslovio, brate. Tvoje pak sluge rade u svađi, kakve sve stvari načine jedan drugom, tako se svaki posao završi sa grehom i nema tu slasti. Потому что человек с отягощенным чревом, он уже не может молиться. В обед и ужин подаются первые и вторые блюда обязательно. У манастиру се трудимо да не стављамо у храну месо, јер човек кад се преједе не може да се моли. За ручак мора да се подели прво и друго јело. Обавезно се ту налази, ако није дан поста, риба, млеко, јаја, сир, маслац. Mnogi smatraju da monasi jako malo ili gotovo ništa ne jedu i zbog toga lakše obole. Smatraju da se zbog posta javljaju mnoge bolesti. Želeo bih da kažem da post sam sebi nije cilj. Post je potreban da bi se ublažila fiziološka osnova strasti. Post pomaže da bismo upravljali i spoljili druge duhovne vrline, sazrcanje, molitvenost i ostale. Sazrcanje, molitvenosti. Трапеза, она...
Trpeza je nastavak bogosluženja. Pred početak trpeze i nakon nje obavlja se posebna molitva. Bratja, tek posle molitve i blagoslova igumana pristupa hrani. Bratje ne točno že pristupaju k prijemu piši, a toliko posle blagoslovenja nastajatelja. Hrane na trpezi ima onoliko koliko treba čoveku da se zasiti. Uopšte, iguman preporučuje da se ustane iza stola kad osjećaš da možeš još da pojedeš. To pomaže i molitvi i duhovnom delanju. Molitva i trud, sve pred... Molitva i rad. Dobrosavesno nošenje poslušanja je jedan od najvažnijih principa zajedničkog života u manastiru. Samo je to put da se učvrsti snaga volje, da se stvori osjećaj bratske odgovornosti, savest se čisti i učimo se da služimo dobru i pravednosti. Если человек не имеет труда, он теряет смысл жизни. Čovjek koji nema naviku da radi, gubi smisao života. Gospod je u raju rekao, radom i trudom zadobijte raj. Zbog toga mi treba da radimo, jer od toga ovdje i sada živimo. Od svoje zemlje, od imanja i gazdinstva. Mi posjedujemo manastirsko imanje i ja putujem tamo 2-3 puta nedeljno da pogledam kako se poslovi odvijaju. Jer počeli smo sa jednom kravom i 2 praseta. Isključili su nam struju, pa smo krave dojili naspram sveća. Imali smo dobar rod, ali nam je sve to propadalo. Zahvaljujući milosti Božijoj i dobrim ljudima, naše celo imanje praktično daje mleko, maslac, sir, pavlaku i možemo da pomognemo i drugima. Imamo i krave i druge životinje i sve to koristimo. Ako, na primjer, ne koristimo svinjetinu, onda prodajemo i kupujemo potrepštine za polja. Svi domaći radovi koji se vrše u manastiru vrše se da budu sami sebi cilj, a ne kao izvor nekih materijalnih dobara i prihoda, već pre svega da bi izdržavali bratiju za remont ovih hramova, zgrade, korpusa. Sve zgrade mi zakupljujemo, to jest mi nismo vlasnici, vlasnik je država, odnosno to je vlasništvo grada Kijeva koje je dato na čuvanje Kijevo-Pečerskim spomenicima kulture. Smatram da nedostaje mnogo radova što se tiče obnavljanja i to ne može biti završeno u toku jedne godine, već je potrebno više, otprilike 20 godina. Da ne pričamo o tome koliko nam je trebalo vremena i truda da bi ponovo podigli zidine tvrđave koje su bile sagrađene oko cele Lavre u 18. veku. Jer muzej tokom 70. godina ovdje skoro da nije ni gradio ni služio. Ovdje su bila sagrađena gazdinstva, varionice, radionice koje čak nisu ni bile u vlasništvu muzeja, to jest nisu ih davali pod zakup. To su takve prostorije, razrušene. Pre 2 godine uzeli smo ovu zgradu svoju.